Postoji Ma ja ovde isto ljudi. da ne verujem nego... Neću čuti, brate, nikome više. Znaš, ne nikome više, nego neću čuti sve. Ne, ja samo stavim ljudi što kažu svoje pivo. Ja sam, brate, samo ti kažem. Ja više ali, ja sam, nikoga ne... Ja nikad ne bi došla s nekim s kim sam dobra napala ga za stol. Na distanci. Ja sam svima na distanci, majke mi. Ja sam rekla pre neki dan, kada je bio onaj sastanak, nešto, od početka. Ja sam ustala, posle sam rekla, znači, nisakim više, apsolutno ne interesuje me. Ja tu s nekim treba na silu da se družim, jer sam ovde ne moram, bre, nisakim, sama ću da budem ja. Njega. Irene, Luna, ne zanima. ja nemam prvo zdravlje da se svađam ovako. Jer je ovako krenulo po srcu. Da. Ja, a s tobom meni to toliko bude, jer ja osetim, meni krenu da se mantis. Isto. Ode krenu. Ja ne, da, je, tako što ako osetiš u glavi ovako pritisak, osetiš što je to, ti sam doživiš taj nervoz. Pa šta je meni sve rekao? Za sestru. Sada, te bane i nadežava.